U prošloj emisiji Slobodno Srpski gostovao je poslanik Demokratskog saveza Kosova u Skupštini Kosova, Sadri Ferati. U intervju u Budimiru Ničiću on je rekao da su među zaslužnima za integraciju severa Kosova u kosovski sistem Brisel i Vašington, ali da je najzaslužniji Beograd. Uticaj Beograda očigledno je velik, mnogo velik, i da ne bi bilo moguće ovi dogovori i brza integracija bez Beograda. Mislim, ovako kako što je imamo, ne bismo, nemoguće. Za ovu emisiju građane smo pitali kako će novoizabrani srpski gradonačelnici sarađivati sa vladom Kosova. Samo zakon da se poštuje, nema šta da sarađuje više. Samo zakon, ništa. Pa ja mislim u početku biće dosta poteškoća, ali uz intervenciju malo i Catherine Ashton i Evropske unije, oni morat će malo da popuste. I na ovu emisiju stigli su vaši komentari. Neko ko se potpisao kao Mitrovčanka sa severa kaže: trebalo je gospodina Feratija postaviti za direktora Fonda za sever ili u najmanju ruku za predsjednika opštine Mitrovica. On bi jedini umeo da relaksira tenzije između severa i juga, takođe uživa veliko poštovanje Srba sa severa. Zoran iz Čaglavice piše: nije njegova partija daleko od partije Hašima Tačija, zavisi kako im kada treba. Gledajte nas i dalje na vašoj omiljenoj televiziji, ali i na internetu na www.slobodnosrpski.com. A gost današnje emisije je prvi čovek opštine Ranilug, Gradimir Mikić. Što bi se reklo, i posle grade, grada. Jedan od samo dvojice srpskih gradonačelnika na Kosovu, koji je i drugi put zaredom zadobio poverenje građana i osvojio još jedan mandat. Sad, zašto baš on? Da li zato što ga je hteo narod ili što ga je kandidovao Beograd? Da li zato što je dobro i marljivo radio ili jednostavno nije bilo boljeg? Saznajte u novoj emisiji Slobodno Srpski. Gospodine Mikiću, dobrodošli u Slobodno Srpski. Bolje vas našao. I odmah da otkrijemo tajnu. Zašto baš vi? To sam vas pitao i u kampanji, u onoj emisiji, odnosno na debati Srpsko-srpski dijalog, gde su učestvovali i ostali kandidati. Dakle, zašto je baš Gradimir Mikić ponovo gradonačelnik Raniluga? Pa ja sam vam i na debati odgovorio, ali mislim da bi sad adekvatniji odgovor od mene dali građani Raniluga. Tako da ja sam tamo naglasio zašto mislim da bi trebalo da opet budem izabran. Moj cilj je bio da sačuvam ovu opštinu, da je odbranim od invazije onih koji žele da je promene, da je naprave drugačijom. A ja sam mišljenja i ovi ljudi koji su me podržali da ona treba da ostane ovakva kakva jeste, mislim na demografsku strukturu, i da ide u pravcu u kojem je do sad išlo. Dobro, građani su na ovim izborima, govorim na nivou celog Kosova, u mnogim opštinama tražili promene. U opštinama sa srpskom većinom takođe samo ste vi i gradonačelnik Štrpca ostali, odnosno ostadoste na tim pozicijama gradonačelnika. Kako ste uspeli, mislim na vas? Ako znate, možete iz ovog Bratislava Nikolića. Pa ne znam, ne znam da vam kažem kako sam uspeo, jer neki recept ne postoji. Međutim, ja sam išao sasvim iskreno u kampanji. Nisam obećavao brde i doline, obećavao sam samo da ću raditi onako kako sam radio do sad, i kao što vidite, rezultat je takav kakav. Da, ali i kod vas beše tu gusto, čini mi se. Postali ste, odnosno ostali gradonačelnik sa samo, čini mi se, stotinak glasova. Ovaj put 147. Ovaj put ste imali ozbiljnu konkurenciju u odnosu na one prošle izbore kad ste u prvom krugu pobedili. Ovo je bila specifična kampanja.
Mnogo je, znači, prljavštine bilo ubačeno u kampanju, mnogo je novca bilo sa druge strane, tako da ne čudim što je rezultat ovakav kakav je. Možda me više čudi što smo pored svega toga uspeli da pobedimo i što je razum pobedio interes. A kakvog novca? Kakav novac? I odakle vašem protivkandidatu novac? Ja mislim da je to prepitanje za mog protivkandidata. Pa ne, vi kažete da je... Pa jeste, znači neki mali znakovi pažnje, deljenja paketa, u predizbornoj tišini, ogroman novac, nama je došlo mnogo ljudi koji su nam potvrdili. A odakle njemu novac i ti paketi i to? Verujte da ne bih mogao da vam... Da, pričat ćemo malo... Imali su direktnu podršku ljudi koji su u Prištini na centralnom nivou, naročito Srba, tako da možemo samo da pretpostavimo sa sigurnošću, to niko ne može da tvrdi. Dobro, znači to je pretpostavka? Naravno. Dobro, pričat ćemo o predizbornoj kampanji. Eto, pomenuli ste tu podršku. Vi ste imali podršku vlade Srbije. Dakle. Odnosno, bili ste kandidat građanske inicijative Srpska. Koliko vam je to pomoglo da pobedite? Pa, verovatno jest. Ali ono što je značajnije po meni je onaj duševni mir koji imate kad znate da ste na onoj strani na kojoj i treba da budete, na kojoj bi trebao da bude svaki Srbin. Tako da mislim da je to... A koja je to strana? Ona strana koju ste rođenjem izabrali. Znači, niste izabrali, nego vam je rođenjem nametnuta. Morate da budete u svoj narod, morate da zastupate interese svog naroda i morate da ostanete ono što ste rođenjem postali. Jasno, jasno. Ali čini mi se da je i vaš protivkandidat isto to pričao u kampanji i imao iste te slične stavove. Pa jedno je priča, a drugo je rad na terenu. Tako da ako vi dobijete direktnu podršku zamenika premijera i ako vas Priština smatra svojim kandidatom, onda ne može da bude... Nisam čuo da je Priština podržala gospodina Aritonovića. Prvo je bilo da podržavaju SLS, SKS i koga su još naveli. Posle, u drugom krugu je jasna podrška data i SNPK-u, tako da sve je to stavljeno u jedan koš. Dobro, a je li ta građanska inicijativa Srpska, čiji ste i vi bili kandidat, bila jedinstvena tokom ovih izbora? Pa ja hoću da verujem da jeste. I mislim da jeste. I svi smo mi imali jedan cilj. Da jednostavno napravimo nešto što do sada nije bilo. Da napravimo da u tim opštinama preuzmu vlast ljudi koji će brinuti o Srbima, o opstanku i ostanku na ovom prostoru i koji ima je svima zajednički cilj. Znači, ta zajednica srpskih opština koja će pomoći da više... Da, jasno, ali to su uglavnom svi izložen. Kandidati pričali isto to što vi sada kažete. To je cilj. Ne, ali ajmo oko ovog jedinstva unutar te srpske. Vi se, čini mi se, kačiste nešto sa Krstimirom Pantićem. Čini mi se da on reče da vi niste bili pravi kandidat za tu poziciju ispred vlade Srbije. Vi mu odgovoriste da je on čovek koji ne poznaje ni sam sebe. Je li sad sve okej? Okay? Se izmiriste, što bi se rekao? Pa vidite, ja i Krstimir Pantić se uopšte nismo poznavali pre onoga što je on izjavio, ja mislim, u Utisku nedelje, ako se ne varam. Da. Tako da Krstimir Pantić je jednostavno gledao da se odbrani od Olivera Ivanovića, pa je rekao to što je rekao. Čime je bio motivisan ili inspirisan da to kaže, ja ne znam. I zbog toga sam rekao da ne znam šta priča, zato što jednom priča jedno, drugi put priča drugo. Jasno, ali ste posle razgovarali, ste se čuli i šta? Ne, nismo. Nismo. Dobro, a kako generalno ocenjujete ove izbore, odnosno tu izbornu kampanju? Počeli smo malo da pričamo o tome. Evo, ja sam mnogo puta rekao, a ponovit ću ponovo istu rečenicu. Igrom slučaja sam učesnik svih izbornih procesa od 90. godine na ovamo, do ovih poslednjih. Nikad prljaviju. I nikad podliju kampanju nisam imao. Šta je tu bilo prljavo? Je li bilo zloupotrebe institucija, pre svega? Naravno. Oni su tu stranku koju su napravili su u osnovnoj školi. Gro sastanka su držali po školi. Dobro, to je manje bitno. Jeste bitno. To je zloupotreba škole kao institucije. Zloupotreba, znači, službenih vozila u predizborne svrhe, u kampanjske svrhe. O tome ne želim da pričam. To je najsitnije i najbanalnije. A ste i koristili službena vozila? Ja sam predsjednik opštine. Ja imam na raspolaganju
službeno vozilo 24 sata. Jasno, ali niste valjda direktori škole to nemaju. Ja sam, pored toga što sam bio u kampanji, radio redovno svoje poslove i ni jedan posao predsjednika opštine nije ostao nezavršen. Opština je sa uspehom završila godinu, tako da ne možete to sa tog aspekta gledati. Jasno, jasno, ali eto, ajde, evo konkretno da vas pitam. Ako tamo pitate da sam koristio resurse opštine za predizbornu kampanju, apsolutno nisam. A ko je koristio? Ko je zloupotrebio institucije i kako? Vaš protiv kandidat? Ako vi imate službeno vozilo, koje je vozilo jedne institucije, škole, vrtiće ili bilo šta, dobro, nemate pravo da ga koristite 24 sati, a koristite ga i plus ga koristite u kampanjske svrhe. A kako ste vi imali pravo? Odnosno, kako imate pravo? A on nema pravo, ja na primjer. Ja nisam koristio moje službeno vozilo u kampanjske svrhe. Ja imam po zakonu o lokalnoj samoupravi pravo na korišćenje službenog vozila 24 sata. Pa verovatno i on ima pravo da koristi vozilo. Zato što sam ja predsjednik opštine i u 4 ujutru kad se nešto zapali i onda prvi koji se zove u tim vanrednim situacijama sam. Jasno, niste vi išli da gasite požar, nego ste bilo je išli i kad u kampanji. Sam išao, bilo je i kad sam nedelju dana gasio požare iznad Glogovca i Raniluga. Dobro. Tako da bilo je svega i svačega. Jasno, tamo u vašoj opštini je kosovska policija uhapsila radnicu Centra za socijalni rad pod navodom da je tokom kampanje za drugi krug glasanja za gradonačelnika učestvovala, kako se navodi, u uzimanju i davanju mita u vašu korist. To je najveća nebuloza koju smo čuli i sa čime smo se suočili. Samo činjenica je da je žena uhapšena. Činjenica je da je žena uhapšena, činjenica je da su je prijavili, znači, Srbi. Činjenica da je to stranka mog protiv kandidata prijavila tu ženu. I činjenica je da je ta žena samo radila svoj posao i kompletan centar za socijalni rad. Onaj isti posao koji rade 14 godina unazad, a to je deljenje socijalne pomoći ugroženim kategorijama. I baš su našli dan ili dva pred izbore da dele tu socijalnu pomoć? Oni dele kad socijalnu pomoć dobiju. To su datumi u mesecu kad to stiže iz Beograda. I pogodilo se tako? I nije se pogodilo tako, oni su to redovno radili. I rade i sada. A gde je sada je problem? A gde je sad direktorica tog centra za socijalni rad? Je li tačno da je napustila Kosovo? Ne. Apsolutno netačno. Ona daje godišnji pomen ocu, valjda, ako se ne varam, sutra. Bila je 2-3 dana odsutna, nju su tražili jer i ona bila prijavljena. Ona redovno obavlja svoje poslove i sve te priče i pričice neko provlači kako bi digao neku veštačku tenziju. Međutim, to nema veze s istinom. A negde po novinama i tim društvenim mrežama, čini mi se, pročitao sam da je ili neka radnica ili ova direktorica centra išla od kuće do kuće sa, ne znam, ikonom i nudila po 5-20.000 dinara ljudima da glasaju za vas i da se pred tom ikonom zakunu u decu da će glasati za vas. Ajde da razumemo da se deli pomoć, da se dele tamo šporeti, da se deli građevinski materijal. A je li moguće da je i tako nešto postojalo? Pa to ne zaslužuje komentar. Mislim, to stvarno nema veze s mozgom. To je totalna neistina, to nema veze s istinom. Znači, provlače razno razne priče. Izmišljaju neke stvari. A zapravo su oni radili te stvari. Tako da ne bih da dalje komentarišem te stvari. Znači, jedini koji se bavio takvim stvarima su oni. Mi smo išli čisto otvorenog srca pozivajući ljude da stanu u svoju državu, da podrže listu koju podržava država Srbija, da pogledaju šta je urađeno u prethodne 4 godine i da shvate da će se u tom pravcu stvari kretati. Jasno, jasno, ali ste se ipak zabrinuli, ipak, jer to, koliko rekao smo, 140 glasova je tu razlika, ipak je dosta i ljudi, da ne kažem, glasalo protiv vas, ali nije glasalo. Mislite, da li sam se zabrinuo da li ću biti ponovo izabran ili neću? Ne to, nego ste se zabrinuli tim, da kažem, nezadovoljstvom ljudi, ipak je to veliki broj koji nije glasao za vas, odnosno glasao je za vašeg protivkandidata. To su kupljeni glasovi, ti ljudi su, verovali vi meni ili ne. Kako kupljeni glasovi? U ovom kratkom vremenu. Ste prijavili vi negde tu kupovinu, eto, kažete kupljeni glasovi? Pa jesmo, imamo i dokaze. A zašto ne uhapsiše nekog njihovog, nego uhapsiše? Zato što mi
po 10 puta razmislimo ako treba da prijavljujemo Srbe. Mi nismo opcija koja prijavljuje Srbe. To prepostavamo nekim drugima. Valjda onaj ko krši zakon, on je kriminalac i tu valjda ne bi trebalo da bude, je li on Srbin ili nije Srbin? Ne razmišljamo svi isto, očigledno. Tako da ima tu... Je li bi tako trebalo da bude? Segmenata. Drugo, Beograd vam nikad neće dati zeleno svetlo da prijavljujete Srbe. Beograd vam daje zeleno svetlo da budete u misiji koja će Srbe vratiti na pravi put. Dobro. A... Na put razuma. Vi ste takođe bili izloženi toj prljavoj kampanji kad su u jednom albanskom susednom selu kod Raniluga osvanuli plakati da ste vi navodno odgovorni za ubistvo dvojice Albanaca. Jeste imali problema na nekih zbog toga? Ne, nisam, zato što i meštani sela Petrovca po nekim znači informacijama koje ja dobijem, igrom slučaja imam i jednog čoveka iz Petrovca koji tu radi. Kao da su uopštine? Naravno. Znaju da je to znači, čista podmetačina, da to ne može da ima veze. A kakvi su ti među etnički odnosi u vašoj opštini? Imate ta dva sela, čini mi se? Ne, imamo dve mahale. Dve mahale, zapravo tri mahale u kojima živi po neki većina Albanac. Dve mahale su čisto albanske. Da. Imamo odlične odnose, pune razumevanja, jer ja sam se godinama borio za prava manjinske zajednice u Kosovskoj Kamenici, tako da odlično znam koje su potrebe i problemi manjinske zajednice. Ali to sve funkcioniše, ti međuljudski odnosi i to? Naravno, oni su dobili, mislim, ubedljivo najviše nego što je dobila bilo koja manjinska zajednica na teritoriji bilo koje druge opštine. Tako da nemam problem sa tim. Imam odličnu komunikaciju sa svim mojim građanima, bez obzira na nacionalnu pripadnost. I mi se odlično razumemo jer tih podela kod nas nema. I mi jednostavno gledamo da rešavamo probleme gde god bili i čiji god bili. Dobro, nećemo više o tome šta je bilo i kako je bilo. Ajmo malo u budućnost. Kad ćete preuzeti dužnost od Gradimira Mikića? Pa ako se Gradimir Mikić usaglasi da mi predaje dužnost, to ćemo uraditi 24. I šta posle izbora u Ranilugu? Pa ništa bitno. Život teče dalje. Nastavljamo sa radom. Nastavljamo gde smo stali. S tim što smo puni elana i nade da će taj rad biti mnogo kvalitetniji i produktivniji, tim pre što ćemo dobiti pomoći sa još neke strane, što smo deblokirali neke blokade koje su do sad bile i koje su nam se dešavale. A šta će biti novo, odnosno i da li će biti nešto novo u lokalnoj administraciji? Dobro, u odnosu na ranije, mislim. Napravit će se novi tim, novi politički stav, tako da jednostavno svaki novi moment zahteva određene promene. I naravno, kako ja volim da kažem, opštinska vlada će se promeniti, možda ne u potpunosti, ali neke izmene će pretrpeti, otvorit ćemo neka nova odeljenja za kojima imamo potrebe odavno. Međutim, sada su se stekli uslovi da to odradimo. Pokrenut ćemo javno-komunalno preduzeće, obezbedit ćemo još neka radna mesta, neka smo već obezbedili i tako. A tamo u toj opštinskoj strukturi vi čini mi se da nemate većinu, je li tako? Ne, ja u opštinskoj strukturi imam većinu. Nema je građanska inicijativa Srpska. Međutim, mi smo napravili koalicijalni sporazum i trenutno imamo 8 odbornika od 15, tako da meni to liči na većinu. A s kim ste napravili koalicijalni sporazum? Sa jednim delom ljudi koji su bili u SLS-u, koji su prešli u Srpsku, s njima je došao jedan odbornik. I dobili smo garanciju još jednog odbornika koji je bio na nekoj od ostalih listi. A jeste razgovarali sa ovim vašim protiv kandidatom? Čini mi se da oni imaju 5 ili 6. Imaju 5 i imaju 2 iz SLS-a. Da. I? Jeste razgovarali sa njim? Pa nismo razgovarali. Što? Nekih, ja sam smatrao da je njihova obaveza bila shodno onome što je urađeno u kampanji, shodno svojoj onoj prljavštini koja je prosipana, da oni iniciraju taj razgovor. Oni su par navrata pokušali to. Pa valjda ste vi pobednik, valjda vi treba da inicirate. Mislim, pretpostavljam da je to neki logičan put. Pobednik po logici treba da inicira u onom momentu kad ima potrebe za tim.
ako ne može da napravi skupštinu ili ne može da sastavi vladu, mislim vladu pod navodima. Jasno, jasno. Ali mislim da mi to u ovom momentu nemamo potrebe za tim. Ako oni žele da budu deo koji će biti, znači, spreman da sarađuje, da da svoj doprinos, vrata su otvorena. Dobro. Sad ćete imati, eto, podršku očigledno dve vlade i ovde u Prištini i one u Beogradu. Šta očekujete? Hoće li biti bolje ili gore? Pa ne može biti gore. Znači, po logici stvari može biti samo bolje, ali mi to nas ne sme uspavati. Znači, stoji nam još mnogo posla, mnogo posvećenosti, mnogo angažovanja da bismo iskoristili spremnost dve vlade i spremnost međunarodne zajednice. Tako da sa tri izvora moramo da crpemo energiju i da crpemo pomoć koja je potrebna da bi ljudi od toga videli benefit. Dobro, a šta mislite o ostalim vašim kolegama u tim većinski srpskim opštinama? Hoće li oni raditi bolje ili gore nego ovi ranije, mislim? Iskreno se nadam da će to biti mnogo bolje. Iskreno se nadam jer ja sam i 2010. pokušavao da napravim neki savez srpskih opština. Čak sam ga i zakazivao nekoliko puta. Čini mi se da sam jednom i u emisiji kod vas to napomenuo. Tako da sada kada imamo jedan tim, kada znamo šta želimo i kad imamo nekog ko će nam i logistički i na bilo koji drugi način pomoći i uvek biti pri ruci, mislim da ne postoji razlog. Da, a šta najviše zamerate to tim vašim starim kolegama, ovi koji su otišli? Pa bilo bi mislim, ovim predsednicima opština. Evo, recimo, reći ću, zameram im to što nisu, što ne ostavljaju opštine onako kako su ih zatekli. Što su dozvolili da se neke stvari dešavaju, a imali smo puno pravo i po Ahtisariju i po onim zakonima koji su prebačeni u Ustavu Kosova i po nadležnostima koje imaju opštine, imali su pravo da sačuvaju opštine onakvim kakvi su i zatekli. Na šta konkretno mislite? Pa, mislim na promenu namene zemljišta, na promenu demografske strukture. Ja možda i postajem dosadan pričajući o tome, ali verujte mi da je to osnova za sve ostalo. Će ovi da poprave to, šta mislite? Nadam se da će da zaustave, da poprave, ne znam koliko će moći, ali nadam se da će sprečiti da dođe do dalje eskalacije, da se to dešava. Dobro, isto smo pitali naše građane pa da vidimo šta kažu. Dakle, da li verujete da će novi gradonačelnici u srpskim opštinama raditi bolje ili gore nego ranije? Pa da vidimo šta kažu. Pa zavisi koliko su inteligente, jer šta će, vidjet ćemo kasnije. Ne možemo napred da kažemo. Slušaj, zavise sve od koji će da bude predsjednik opštine. Ako hoće da radi pošteno i ljudski, ima da radi dobro. Ako hoće da namerava da radi još dalje, a samo za mandat, ono će da krade, da uzme, da završi nešto posao svoje i doveđenja. Pa valjda bit će bolje, nadamo se tako. Čisto sumnje. Ne verujem. Pa ne verujem da će oni raditi, jer oni rade pod diktatom Ivice Dačića. Ne znam, vidjet ćemo. Svi se grabe da dobiju stolicu, svi da pričaju dobro, kada bi fotelju poslali u kraju list. Ako se uključu u Republiku Kosova, nadam se da će biti bolje za naš narod celokupno, i za srpski narod, i za albanski narod, i za sve. Ako ne, nemam nade da će biti bolje. Ja verujem da će biti mnogo bolje i verujem u nove gradonačelnike da će doprineti da svi mi ovdje skupa živimo bolje. Ja mislim da ima i da radu dobro, pošto su izabrali, oni sami su glasali svojeg čovjeka, ja. A ista pesma, samo novi svirači. Ima i ustav, samo ustav i pravosuđu neka ide kako treba, za svi ima mjesto. Isto, teško je to reći. Ne zavisi samo od njih. Zavisi od ukupne situacije kako će biti tako. Evo, čuli smo šta kažu naši građani u Gračanici i Prištini. Jedan građanin reče da je ista pesma, samo su se svirači promijenili. Kod vas i to ostali isti? A dobro, kod nas su i svirači ostali isti. Znači. A dobro, to je klasično razmišljenje pojedinih ljudi. Pa
Ljudi su uplašeni, ljudi više ne veruju nikom. Mnogo je obećanja, mnogo je, znači, prodavanja magle. Retko ko je u kampanji pričao istinu i samo istinu i ono što je normalno i moguće. Tako da, apropo toga, mogu da budem i ponosan na sebe i na svoj tim, jer pokušali smo da ih ne zavaravamo, da ih ne obmanjujemo, da im ne dajemo lažnu nadu. Rekli smo im da će biti užasno teško, ali da ćemo morati svi zajedno da se izborimo da nam bude bolje. A hoćete vi raditi bolje? Tako. Ja se nadam da hoću, jer svaki čovjek može da radi bolje. I od najboljeg postoji bolje, i od najboljeg rada postoji bolji rad. Ja se iskreno nadam, jer i ja učim iz dana u dan. I mislim da se otvaraju i nove sfere i novi horizonti, tako da zašto ja ne bih mogao da radim bolje. Gledate Slobodno Srpski, gost emisije Gradimir Mikić, gradonačelnik Raniluga. Gospodine Mikiću, pre nego što počnemo da pričamo o zajednici srpskih opština, recite mi kako ste vi doživjeli ovaj briselski sporazum koji parafiraše Tači i Dačić? Kao nužno zlo. Znači, jednostavno, mislim da bolje nije moglo u ovoj situaciji da bi svaki naredni, da bi svaka naredna mogućnost potpisivanja bila sve gore i gora po nas. A šta je suština tog sporazuma, po vama? Suština je da se deblokiraju evrointegracije države Srbije, a i da se jednom ovaj Gordijev čvor rasplete. I koja je cena za to, za tu deblokadu prema Evropskoj uniji? Koju je cenu Srbije? Pa ja se iskreno nadam da cena neće biti previsoka, a o tome da li će biti ili neće, zavisit će od nas. Zavisit će od nas, zavisit će od države Srbije, zavisit će od toga koliko će država ostati, pošto je konačno država maksimalno posvećena Srbima sa Kosova i Metohije. Ako se ovaj trend nastavi i posvećenost države ostane na ovom nivou, mislim da cena neće biti prevelika. Da, eto, rekao ste da je Srbija briselskim sporazumom na neki način dobila put dalji ka Evropskoj uniji. A šta je izgubila po vama? Pa ja se nadam da neće izgubiti ništa. I nadam se da ništa nismo izgubili, jer kao što znate, Srbija nije priznala Kosovo i pristati i priznati, ja to govorim non stop unazad 4 godine, nije isto. To da smo morali prihvatiti realnost na terenu, to je vrlo jasno. Mi smo ovde jednostavno prinuđeni i moramo se držati zakona Kosova i to je normalno. Znači, to... A šta je po vama sever Kosova izgubio ovim sporazumom? Pa ne mislim da je izgubio ništa. Oni misle da su izgubili. Mislim da su tamo postojali određeni krugovi ljudi koji će izgubiti u finansijskom smislu, ali mislim da narod neće izgubiti ništa, naprotiv. Su dobili nešto? Pa dobit će. Dobit će da sve što bude rađeno, bit će rađeno javno. Dobit će legitimnu vlast. Dobit će vlast koja može da se obrati bez da se skriva i da se prikriva. Tako da ne mislim da su izgubili mnogo. Mislim da, naprotiv, da će imati jedan bolji i uređeniji život. A šta je Priština dobila ovim sporazumom? Pa možda to da, recimo, ima ingerenciju nad celom teritorijom Kosova i Metohije u toj njihovoj nekoj zamisli, da je konačno dobila izbore za svih 38 opština. Je to malo? Pa ne, sa njihovog aspekta nije malo, ali mislim da i nije mnogo. Dobro, evo, nećemo više oko toga. Ima tu razno raznih stvari. Recimo, svi su očekivali da će se lokalne samouprave rasformirati i da će ti ljudi ostati na ulici. Naprotiv, to se neće desiti. Ali će ići u penziju, ili tako? Ne, neće ići u penziju. Vi pričate o policajcima. Ja pričam o radnicima lokalnih samouprava. Oni će svi biti radnici zajednice srpskih opština koji će biti... Je li ima mjesta za sve? Ima. Ima mjesta. Dakle, znate kad još nije napravljen ni statut, ni ništa? Pa nije napravljen statut, ali znam na osnovu toga
budžet u Skupštini Srbije usvojen sa povećanjem od 550 miliona dinara. Jasno, gospodine Mihić, ali to je veliki broj ljudi. Evo samo u opštini Priština, koja u Gračanici funkcioniše po sistemu Republike Srbije, imate oko 900 ili 1000, čini mi se, zaposlenih. Gde će oni svi u zajednici? Zapravo ih ima 400, svi ostali su van lokalne samouprave, ali su zaposleni raznim ministarstvima. Ali su zaposleni. Ali tih 400 će ostati kao radnici zajednice srpskih opština, a ovih ostali će također biti radnici ministarstva kojima pripadaju. Kojim ministarstvima? Resornim. Znači, zavisi od koje se institucije radi. Jasno, jasno, ali to je veliki broj ljudi, gospodine Mihiću. Bilo je reči da je to je cifra od 22.000 ljudi, čini mi se, koji su primali plate od Srbije, uključujući i lokalne samouprave i zdravstvene. Svi koji su primali plate primaće i dalje. Na ovaj ili na onaj način, do nekog prestrukturiranja će doći, ali niko neće ostati na belom hlebu. Uh-huh. Jasno, ali sad ispade da eto, pomenuli ste te policajce. Ne znam koliko se tu ljudi penzionisalo. Tu imamo i ljude od po 25-30 godina, što bi se reklo, u punoj snazi, kad treba da rade, odeš u penziju. Imamo čak i čoveka u Gnjanskom SUP-u koji ima završenu policijsku akademiju, koji ima samo godinu dana radnog staža i mora da se penzioniš. Mm-hmm. Imamo i to rješenje? Ajde svi u penziju. Znači, Srbi sa Kosova penzioneri. Pa na neke, tako mu ispada. Pa možda je to bilo jedino moguće rješenje, ali će ti ljudi opet moći da nađu posao negde, tako da im neće biti gde posao. Gde da nađu posao? Kako? Pa dobro, stvari se krećemo. Moći će da apliciraju i kosovskoj policiji, možda. Pa ne mogu, ne možda da budu penzioneri i da rade. Ta mogućnost je otvorena. Znači, mogu da konkurišu u KPS-u, pored ovoga, tako da oni mogu da ispadnu još i da su na velikom dobitku. Uh-huh. Dobro, evo, ajmo da se vratim samo na ovo. Ko je šta izgubio, ko je dobio? Šta je Kosovo po vama izgubilo briselskim sporazumom? Pa ne bih mogao tačno da definišem šta je izgubio i da li šta je izgubilo i da li je izgubilo. Međutim, prateći prištinsku štampu, oni misle da su izgubili mnogo. Šta? Pa, kao izgubili su primat, kao da je ovaj izveštaj zapravo farsa, da ih Ketri nešto laže. Verovatno ste čitali sve te izvore. Među njima preovladava mišljenje da su izgubili i da je sve ovo što je rađeno, sad pod navodima stavljam, rađeno da bi Srbija išla korak napred u eurointegracijama. To oni shvataju, to nije moje mišljenje. Evo, Srbija je dobila te pozitivne ocene od Evropske unije za početak pregovora sa Unijom. Aleksandar Vulin kaže da su za to Srbi sa Kosova najzaslužniji. Šta vi kažete? Ako to ministar kaže, ja ne bih da mu protivurečim. On to najbolje zna jer je on sve ovo izneo na svojim plećima i mislim, po meni je on najzaslužniji. Jer je on animirao sve te Srbe. Ono što je najbolja stvar u svemu jeste da je probuđen jug, koji je sve ovo vreme bio gladan i prisustva i podrške države Srbije, koji je bio izopšten na neki način. Pričalo se o severu i samo o severu. Međutim, Aleksandar Vulin je na samo sebi svojstven način podigao nivo adrenalina među Srbima i mislim da je, po meni, on jedan od najzaslužnijih za to. Dobro, pominjalo se ovih dana u medijima da su Hašim Tači i Ivica Dačić zaslužili da dobiju Nobelovu nagradu za mir. Šta vi mislite o tome? Pa nemam neko formirano mišljenje i mislim da uopšte nisam relevantan da to procenjujem. Mislim, dobro, ali eto. Nobelova čisto nagrada za mir, ne znam, ajmo da dođe prvo do tog mira. Mm-hmm. Dobro, isto smo pitali i naše građane. Dakle, da li su Hašim Tači i Ivica Dačić zaslužili da dobiju Nobelovu nagradu za mir i zašto? Pa da vidimo šta kažu. Uf. To je mnogo krupno pitanje. Šta je mislite? Treba ih proveriti još. Trenutno, po mom mišljenju, ne, a da vidimo dalje. Ni jedan, ni drugi. Zašto? Pa tako je, nisu završeni što još postao. Ali zaslužuju da dobije nešto, ali baš za to nagradu nisu. Ali oboje svaka mu čast, za sad. A znaš se tači da treba da zaslužuju da ide prvo? A posle da zasluži, to ne zasluži za ništa.
Prvo, znaš šta uradi za vreme rata i to, drugo ništa. Datić je, tu ne verujemo još dok ne bude, vidimo na delu šta će da bude. Nije bilo potrebno da dođe do toga da oni sada preduzimaju to, trebalo je to ranije da se reši. Kogi šišani, me pitaju za spor da ti kažem što hoćeš, ovo! Me. Ja mislim da nisu zaslužili ni jedan ni drugi. Zbog toga što dokad ovaj narod će da trpi od njih. Tamo od Dačića, ovdje od Sačija i mislim da nije prioritet za njih dvojicu da dobijaju tu cenu. Pa ako uspe da se sredi situacija, možda bi ih zaslužili, ali ako ne, onda ne. Ako je u interesu i Kosovo i Srbije, mislim da su zaslužili. I jedni i drugi. Pa ja mislim da bi trebali prvo da postignu mir i da dođemo do nekih konačnih rešenja, e onda bi eventualno moglo da se razmatra o njihovoj nagradi. Ja potpuno se slažem da su obojica zaslužili ovo. Jer narod treba da živi i narod nikako drugče ne može sem sa ovakvom dogovorom kao što su napravili oni. Pa nije još sklopljen mir. Mir još nema. Kad bude zvanično mir, pa ako nas prihvate onako kako treba, onda, a sad nema šanse, nije mir. Dačić je za svoju državu, da, gore u Srbiji, ali mi ovdje još nema mira. Kad slobodno se krećemo do Dečana, do Pećke Patrijašije, do Devića, onda, a to teško. Ne verujem. Zašto? Treba da se radi mnogo za Nobelovu nagradu. Po kom osnovu se dobili? I po kom osnovu da dobiju to, ne znam, nije mi jasno. Nobelovu nagradu dobiju oni koji su vredni nečemu. Po kakvu Nobelovu nagradu oni da dobijaju? Oni koji treba da dobiju nisu na ti dogovorima šta ja znam tamo. Ne, nisu se slušali. Zašto? Evo vidjeli smo i čuli ponovo što kažu naši građani. Većina misli da od nagrade nema ništa i da ne treba da je dobiju. Kako komentarišite ovo? Pa mislim da se većina složila sa onim što sam ja rekao. Hajdemo da vidimo prvo da li će proizvod svih tih dogovora zapravo i biti mir, kako će se sve to znači, nastaviti, kako će život teći dalje, da li ćemo imati taj mir. Znamo da smo imali prethodne dogovore koji nisu realizovani u potpunosti ili su realizovani polovično, da ne ponavljamo ponovo priču za onu famoznu slobodu kretanja, da vidimo kako će sve... Koje se plaća? Preskupa sloboda kretanja. Tako da mislim da je prerano potezati to za Nobelovu nagradu. Dobro. I u ovoj kampanji i nakon formiranja, odnosno postizanja tog briselskog sporazuma, srpska strana ističe u prvi plan zajednicu srpskih opština, odnosno buduću zajednicu. Svi se, da kažem, kunu u tu instituciju. Dokle se stiglo sa formiranjem zajednici srpskih opština? Ste u toku? Pa ono što ja znam jeste da je statut završen, a da deo statuta, po rečima Marka Đurića, koji je pravio statut zajednice srpskih opština, treba da napišu same opštine. Dobro, a šta je konkretno zajednica srpskih opština i čime će se ona baviti? Imali smo tu razna tumačenja. Pa sama reč vam kaže, zajednica će pokušati da objedini Srbe, da budu zajedno, zajednica. Međutim, dobro, aj konkretno. Čime će se baviti? Bavit će se rešavanjem problema Srba. Bavit će se... I opštine se bave rešavanjem problema Srba. Naravno, ali ćemo u okviru zajednice imati jedno telo, jedan konsenzus koji će biti i jači i koji će imati mnogo veću težinu. I prema Beogradu, i prema međunarodnoj zajednici, i prema Prištini. Nije isti zahtev jednog čoveka, nije isti zahtev 10 čoveka, nije isti zahtev jedne opštine ili 10 opština. Aha, a da li će recimo imati svog šefa koji će nešto moći da naredi Gradimiru Mikiću? Pa možda i hoće. Međutim, koliko znači, ja... Znači, još uvek je sve možda, još koliko... uvek tu ništa nije jasno. A to je onaj deo koji pišu same opštine članice. Znači, ja iskreno mislim da je to onaj deo o kome ćemo mi da se dogovaramo. Vi znate kako funkcioniše većinski sistem. Od 9 opština ili 10 ili koliko god budu bile uključene, ako se uključe određene opštine putem mesnih zajednica ili šta ja znam. Znači,
Ako imate, recimo, 10 opština i 6 opština je za jednu ideju, 4 su protiv. Jasno, jasno, logično, većina... Te 4, možda im se neće svideti to. Međutim, morat će da poštuju princip većine. A kako će se finansirati ta zajednica srpskih opština, recimo? I ko će odlučivati tu investiciju? Isto većina? Opštine članice. A kako će se finansirati? Finansirat će opštine članice. Jednim delom, a drugim delom će je finansirati možda Međunarodna zajednica, možda Beograd, možda Priština. I asocijacija kosovskih opština se finansira od strane opština članica, koje plaćaju shodno svojoj moći i veličini i na godišnjem nivou članstva u asocijaciji. Međutim, ovo je nešto drugo, ovo je nešto što je zamišljeno da bude instrument o zaštiti Srba i mislim da će se o tim stvarima razgovarati. Jasno, ali koje će to ovlašćenja imati? Koje će ovlašćenja imati ta zajednica, a nema i opštine, recimo? Ili će imati neka veća ovlašćenja, neke veće nadležnosti? Pa imaće veću nadležnost samim tim što će dogovor napravljen u zajednici biti obavezujući za sve opštine članice. To nije nadležnost, to je eto, dogovor. To možete nije, se dogovoriti i bez zajednice. Ali na neki način jeste. Ako statutom predvidite tako i vi prihvatite taj statut i postanete znači, član zajednice srpskih opština, onda ste obavezni da poštujete taj statut. Jasno, jasno. Statut je statut. Statut je papir. Statut ima i svaka nevladina organizacija, kao što je bilo priča tu iz Prištine, tvrde da će zajednica biti klasična nevladina organizacija. Ja sam postavio pitanje da mi kažu koju je nevladinu organizaciju napravio Brisel, Beograd i Priština. Neka mi navedu jedan takav primer. Koliko hoćete ima. Da su je te tri strane... Imate međunarodne nevladine organizacije. Napravljene u saglasnošću Brisel, Beograd i Priština. Pa još nije napravljena, gospodin Mikić. Ali ova će biti tako napravljena. I ona je tako dogovorena i vidjet ćemo kako će sve to ići dalje. Znači, još uvijek se ništa ne zna, a kunemo se evo mjesecima. Znaju se mnogi stvari, ali o nekim pojedinostima moramo raspraviti tamo direktno i kao što rekoh, znači o nekim detaljima će se dogovarati opštine članici onako kako se dogovara. A kakve će odnose imati sa vladom Srbije ta zajednica? Ja se nadam direktne. Sa vladom Kosova? Onoliko koliko vlada Kosova bude raspoložena da ispoštuje zajednicu i koliko je bude uvažavala, može i ona imati sutra direktne. Ništa nije sporno, jer zajednica nije uperena protiv Prištine, ali će prevashodno biti formirana da bi zaštitila interes Srba na prostoru Kosova i Metohije. Jel može to da vodi ka nekom stvaranju modela Republike Srpske možda? To ste vi rekli, ja ne. Ne, ja vas pitam da li može da vodi. Nije to cilj zajednice. Cilj zajednice nije stvaranje nikakve republike, cilj zajednice je sprečavanje dalje marginalizacije Srba na prostoru Kosova i Metohije. Kako? Svim silama, svim mogućim zakonskim sredstvima da nas više ne marginalizuju, da nas više ne sklanjaju u stranu, da nam više ne govore da moraju da formiraju komisiju za jezik, a ustavom i zakonom je srpski jezik će, u rangu albanskog. A kako će to, na primjer, eto, recim, ima 20 poslanika, 15-13 poslanika srpskih u skupštini, nije moglo to da zaustavi, kako kažete? Evo, taj komesar za jezike i on ne može, ministri, vi, opštine. Čemu komesar za jezike? Čemu komesar za jezike? Da li neko može da me... Poverenik je sad da, je poverenik. Da, okay, poverenik. Ali može li neko mene i vas da ubedi da niko nije mogao da natera opštine sa albanskom većinom da poštuju zakon i Ustav Kosova. Sopstveni zakon i sopstveni ustav ih obavezuje na dvojezičnost. Dobro, kažu tu nema para, a administrativni problemi... Za šta problemi? Nema para? Da ga natjera da poštuje zakon? Za prevodioce, gospodine. Pa izvinite, molim, ima tu hiljadu... Ma dajte. Imaju po 200 radnika po ministarstvima koji od toga jedna trećina ne radi ništa, nemaju para da plate prevodioca. Ma to je, to su banalne stvari, o tome ne želim da... Dobro, a da li će sever Kosova imati prioritet u radu te zajednice srpskih opština? Pa ne znam zašto bi imao. Pa ne znam, nešto se sve govori, eto, te sedište će biti tamo, te ovo, te sever, te... Ja ću ponoviti reći čoveka o kome smo malo prepričali, ministra Aleksandra Vulina, da je već ona najveća korist
koja je osnova za jedan normalan start i korist i najveća pobeda izvojevana. Sve manje i manje se govori o severu i jugu, a sve više i više se govori o Srbima na prostoru Kosova i Metohije. Tako da će to u budućnosti biti sklonjeno u stranu, mi ćemo biti Srbi. Mislite da će sve te opštine biti ravnopravne? I pored toga što je recimo i do sada Beograd većinu, pa eto vam primjer, Beograd je do sada većinu para svojih, čak čini mi se možda i 80% tih investicijonih projekata sada, je bilo na severu Kosova. Tako je. To je činjenica. Ali vi sada upravo pričate u korist formiranja zajednice srpskih opština. Pa zajednica srpskih opština će upravo te stvari eliminisati i biti garant da se tek takve stvari više ne dešavaju. Jer nama je cilj da brinemo o svim Srbima, a ne o Srbima južno ili severno od Ibra. Kako reče ministar Vulin, da nas više taj potok od Ibra ne deli. To nam je cilj. Ibar je ozbiljna reka, nije baš potok. Dobro, ali nije on rekao u tom kontekstu da ga pravi potokom, nego da je to mnogo mala barijera koja bi trebala deliti Srbe i da više ne smemo dozvoliti sebi da nas reka ili jezero ili potok deli po bilo kom osnovu. Gledate Slobodno Srpski, nakon još jednog predaha čućete ko je Gradimir Mikić. Gradimir Mikić rođen je 1967. godine u Velikom Ropotovu, gde i danas živi, gde je i završio osnovnu školu. Srednju završava na Radničkom univerzitetu u Beogradu. Visoko obrazovanje stiče u Uroševcu na Mašinskom fakultetu. Od 2000. do 2007. godine radi kao projekt menadžer za urbanizam u opštini Kosovska Kamenica. Od 2007. do 2009. godine je na poziciji potpredsjednika za zajednice pri opštini Kamenica. Na lokalnim izborima 2009. godine izabran je za gradonačelnika Raniluga u prvom krugu. U drugom krugu izbora 1. decembra 2013. godine izabran je ponovo za gradonačelnika Raniluga. Član je izvršnog odbora Srpskog pokreta obnove. Gospodine Mikiću, građanska inicijativa Srpska, odnosno kandidati Srpske su pobedili na Kosovu u 9 od 10 većinski srpskih opština. Albin Kurti reče da su pobedili četnici. Pa Albin Kurti pre svega ne zna šta su četnici. On ne zna da su članovi četničkog pokreta bili i muslimani i Albanci. Tako da poručio bih Albinu Kurtiju da pročita malo, da se vrati unazad u istoriju, da pročita istoriju četničkog pokreta, pa kad bude našao tamo imena svojih sunarodnika, možda će promeniti izjavu. Jel vama ne smeta to što je rekao da ste četnik? Ne, što bi. Jer ja ne shvatam to tako, jer za mene nikad reč četnik ne može biti pogrdan naziv. Pogrdan naziv četnik može biti samo za onog ko ne poznaje šta su bili zapravo četnici i da su četnici 13. maja 1941. godine prvi ustali da brane zemlju od fašista. Tako da poručio bih Albinu da malo to prouči. Šta je najznačajnije što ste vi tu radili u tom proteklom mandatu? Na šta ste najponosniji? Najponosniji sam na nadu u očima svojih ljudi. Nisam najponosniji na infrastrukturne projekte, mada smo mnogo infrastrukturnih projekata uradili. Najponosniji sam na onu nadu, na onu iskru koja ih vezuje za prostor gde su, a ja ću uraditi sve da oni tu i ostanu i da ta nada ne bude bezrazložna, nego da to bude jedna realna... Dobro, ali vi niste tu nadu im, vi niste doneli, ili tako? Ili jeste? Konkretno vas pitam, na šta ste najponosniji? Kompletno angažovanje protekle 4 godine, a ako me pitate, pošto vidim u kom pravcu idete... Ne, nego šta ste uradili konkretno, to vas pitam, na šta se... Uradio sam mnoge stvari, ali sam sačuvao opštinu onakvom kakva jeste. Podigli smo nivo uslova rada u obrazovanju, zdravstvu, podigli smo, znači, infrastrukturu na jedan mnogo veći nivo. Rešili smo putnu infrastrukturu preko 90%. Rešili smo... A za čim najviše žalite što niste uradili u tom mandatu? Prošlo?
Žalim zato što još uvijek nisam završio crkvu Svetog Petra i Pavla, koju ću naredne godine završiti ako Bog da, zato što su ti problemi sada već postali rešivi i što je pokrenuta procedura da se to zemljište dobije, ali u toj nameri da završimo tu crkvu, da zlo bude još veće, blokirali su nas Srbi. Koji Srbi? Neću izgovoriti imena, ali Srbi koji su na centrali nešto značili i koji su mogli da odrade. Da mislite ovi liberali? Ne dođe. Pa ne znam ni koji su, ni šta pa, su. Oni su, na centralnom nivou nešto ali, značili. Mislim, ponavljam, su učestvovali. Srbi. Dobro. Pomenuste tu infrastrukturu. Rekao ste da i vi niste baš nešto previše zadovoljni. Pre 2,5 godine kad ste gostovali ovde, pričali smo o vodovodnoj mreži u Ranilugu koju ste obnovili, ali tad nije bilo vode. Kakva je sad situacija? Ima li vode? Naravno da ima. Napravili smo dokapacitet. Vodovodna, nisam rekao da nisam zadovoljan infrastrukturom, rekao sam malo pre da smo odradili. Da niste u potpunosti. U potpunosti nigde niko nije odradio, nisam ni ja, uvek ima nešto da se odradi, ali ta voda je sasvim okej. Okay. Međutim, potrebno je još i mi na tome već radimo. Znači, već smo pokrenuli određene stvari. Ili ima vode ili nema vode? Ima vode. Dešava se da nedeljno po par sati, znači u toku nedelje 2-3 sata, desi se u letnjem periodu da nestane u Ranilugu i Glogovcu. Međutim, situacija je daleko bolja nego što je bila pre 2 godine, kao što vi rekoste. I tu smo, smo zajedno to konstatovali. Tako je. Da. To je istina koja se jasno. ne treba skrivati. Takođe, tad kad smo pričali, muka pojedinih građana bila je, odnosno građani sa kojima smo tad razgovarali, su kao jedan od najvećih problema istakli to što je veliki broj ljudi tamo neoženjen. Jel se stanje popravilo? Popravlja se. Ali je i dalje alarmantno. I dalje imamo mnogo ljudi koji su... Pa ste osmislili kako da pored... investitora privučete i možda lepe, zdrave devojke u vaš kraj. Znate kako, bio je trend jedno vreme da naši ljudi idu u Albaniju i da se tamo žene. Apropo te priče, ja sam im ponudio da gde se skupe troje, da će opština o svom trošku da ih vodi tamo i da im pomogne, pošto ih neki mešetari ili provodađi ili kako god maltene pljačkaju uzimajući im 1000-1500 evra da bi ih odveli tamo, da ih upoznaju sa nekima. A što da idu tamo? Ili ima tu kod vas? Ili neće devojke da se udaju na selu, on će negde... Pa devojke su pretežno, recimo, od 20 do 25-6 godina. To je neka gornja granica starosti, a kad pričate da se ona uda, recimo, za čoveka koji ima 36, 7 ili 40 i kusur godina, malo je nelogično. Napravili ste neku strategiju da rešimo tu muku, što bi se reklo. Ima tamo primjera, ne znam, palma u Jagodini, on ih vode na moru. Upravo to pokušavam da vam kažem, da smo mi stavili resurse opštine na raspolaganju, gde se oni udruže, troje minimum, i da će opština o svom trošku da odradi ono što treba, da kako bi im pomoglo. Dobro. Znači, to smo javno izneli u selu Boževcu, ali ćemo to obznaniti da, jer po svim selima imamo dosta tih ljudi koji su zbog ovog ili onoga ostali neoženjeni, da pokušamo, ako su oni raspoloženi, da im pomognemo. I, da su žene. Naravno. Dobro. Dobro, nezaposlenost je i u Ranilugu, kao i na čitavom Kosovu, i dalje, čini mi se, najveći problem. Imate li neki konkretan plan kako ga prevazići? Pa naravno, rekao sam vam i na onoj debati. Ova 50 radna mesta, dobili smo aplikacije, sad trebamo da radimo, znači, proces intervjuisanja i proces do obuke tih ljudi, jer će oni morati da rade u jednom specifičnom proizvodnom sistemu proizvodnja nameštaja. Nisu svi stolari, krojači ili šta ja znam. I da će paralelno dok se ta obuka završi, fabrika biti, pošto se montažna fabrika planira, čovek, ja sam prekjuče razgovarao sa čovekom, on čvrsto stoji na toj poziciji, mi imamo potpisan ugovor i to će krenuti, ja se iskreno nadam, za mjesec-dva da radi. Dobili smo program preko koga ćemo 80 ljudi uposliti na 6 meseci.
To je isti program gde smo uposlili prošle godine 20-oro, od kojih danas potpisuju. Znači, ugovor 9-oro njih od 20, 9-oro ostaju, potpisuju danas ugovor, vidjet ćete u Ministarstvu za rad, na 9, to je 9-oro njih na 24 meseci. Dobro. Tako da isti program ide za 80-oro ljudi. Napomenuo sam vam da imamo potpisan ugovor sa jednom kompanijom koja radi najveći banjsko-rekreativni centar. Međutim, malo su bili blokirani od strane Ministarstva poljoprivrede. Sad radimo na tome. Tu su neke sitnice, to ćemo deblokirati. I nadam se za godinu dana ćemo i tu imati 140 radnih mesta i mislim da će se o nezaposlenosti u opštini Ranilug iz dana u dan sve manje i manje pričati. A je li imate neki plan kako da zadržite mlade ljude u Ranilugu? Čini mi se da uglavnom iz tog kraja odlaze, bar je tako proteklih godina bilo, te na zapad, te u Srbiju. Kraju. Naš kraj je bio najmanje zastupljen u tim odlascima. Bili su neki pokušaji, međutim, ljudi su se vratili, tako da mnogo malo ima, maltene da i nema više tih koji su spremni da odu, da traže azil u nekoj stranoj zemlji. Mislim da ćemo ih najbolje zadržati tako što ćemo im omogućiti da svojim radom obezbede sebi i porodici egzistenciju na prostoru opštine. Dobro, a kad je taj zabavni i kulturni život u pitanju, planirate li tu neke redovne aktivnosti, a ne samo kad dođe Vidovdan, mislim? Ne samo da planiramo, nego te se aktivnosti u zadnje vreme vrlo često dešavaju. Znači, imamo Omladinski savet i par NGO-a koji rade na tome. Direktor Doma kulture, koji je po nekima bio direktor paralelne, ja to nikad nisam tako prihvatao, jer pre smo mi bili paralelni nego oni, je jedan istaknuti glumac, Saša Stojanović, koji nas uvek iznenadi nekom novom predstavom. Tako da ta dešavanja, pre neki dan smo bili, dolazili su tu gostovaje Riči, Zoran Ristić, tako da vrlo često imamo ta dešavanja. Omladina nam je aktivna, hvala Bogu, a mi ćemo ih podstaći i pomoći im da budu još aktivniji. Gospodine Mikiću, hvala puno što ste bili gost emisije Slobodno Srpski. Hvala vama što ste me pozvali. Gledali ste i slušali Slobodno Srpski. Budite sa nama i sledeće nedelje na vašoj omiljenoj televiziji Slobodno Srpski, ili kako god želite, pišite na e-mail adresu slobodnosrpski@gmail.com ili pošaljite pismo na Medija centar Čaglavica za emisiju Slobodno Srpski. Prijatno!